Kako razumiješ? Nestao je Žika. Šta? Molim? Nestao. Šta? Nema ga već dva dana nigdi. Nestao Žika. Pa kako ga nestao, puf, nestao. Pa kako ga pa da nije otišao kod majke Mile u Majdanu. Pa kakve majke Mile, zvao sam je odmah. Pita me, je li tu Žika? Nema ga me ovde, re! Ali, Đorđe, ako ti treba zlato, da istapim od zubi... Jer je ona našla neku žilu, mada ti ne objašnjavam, nije u Majdanpeku. A policija? Policija ga traži. I? Ništa nisu našli, ništa nismo našli, druže Đorđe. Ništa nismo našli, koji uvek. Za njih šta gotovo, ništa nismo našli, druže Đorđe. A sve je to moja krivica, sve. Ja sam kriv za sve. Nemojte sebi da prebacujete, pa ajde, nemojte sad tako. Kako ste vi, mislim, odrastao je čovjek. Hajde, Žika je težak alkoholičar, možda je pao negde zaspao, mislim... Mrš kako to govoriš o njemu! On je za tebe ikona! Ti ćeš o njemu tako da govoriš, ko te vaspitao tako, kako su te roditelji pokvarenog podigli. Samo u tuđe živote da se mešaš, jel? To znaš, ali u svoj život da gledaš ne znaš.